Danas smo drugi put u Temskoj i ja se radujem tome. Veliko interesovanje bilo kada smo došli prvi put, zato smo došli drugi put. Sada kad smo došli drugi put vidimo da je interesovanje i dalje veliko, pa ćemo možda doći i treći put, vidjet ćemo. Inače, ovaj projekat koji traje do decembra 2022. godine, koji je finansiran od strane Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske, a projekat realizuje Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika iz Niša. Tema projekta je rano otkrivanje poremeća štitaste žlezde kod stanovnika u ruralnim sredinama jugoistočne Srbije. U vezi sa tim mi smo izabrali sredine gde nema radiologa, u čim domovima zdravlja ne radi radiolog, bilo da je otišao u penziju ili je na specijalizaciji, tako da smo obišli dosta mesta u jugoistočnoj Srbiji i tamo odradili preglede, počevši od Dimitrovgrada preko Zvonca, Babušnice, Bele Palanke, Trgovišta i išli smo dole južno u Bujanovac i Preševo. Uvek se desi da je interesovanje veoma veliko i da moramo da se vraćamo, naravno sa velikim zadovoljstvom, nekoliko puta u jedno mesto, tako recimo 9 puta smo bili u Dimitrovgradu, 9 puta u Bujanovcu, mada i dalje postoji interesovanje da i dalje idemo, da se ponovo vratimo i da nastavimo sa pregledom. Ovakvi preventivni pregledi su jako bitni, stalno se govori o tome šta je sve planirano, još rekao ste do kraja decembra će trajati projekat, gde ćete sve biti? Vidjet ćemo, da vam kažem, mi imamo određeni broj koji je planiran projektom, to je 1000 pregleda, mi smo već tu negde došli do 900 i nešto. Ispunit ćemo tu kvotu, ali vidjet ćemo sa konzulatom, generalnim konzulatom, šta ćemo dalje raditi zbog velikog interesovanja kako su uvijek pregledi. Inače, projekat traje do decembra 2022. godine, međutim, ne samo, to ne znači da samo traje projekat na terenu, već uopšte projektne aktivnosti u smislu sačinjavanja izveštaja narativnog, finansijskog, revizija, revizorske kuće, ovlašene revizorske kuće, prednarativnog izveštaja i tako dalje. Na kraju projekta, kad završimo sa pregledima, mi ćemo uraditi analizu onoga što smo dobili na terenu i ta analiza će biti predstavljena stručnoj javnosti, lekarima, znači u Srbiji, a možda i u inostranstvu. Prosto, poremeće štitaste žlezde su u porastu. Mi smo to videli obavljajući sistematske preglede u Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Niš i zato smo i krenuli u jedan ovakav projekat. Ali sada ćemo imati dovoljan broj podataka, to je 1000 pregleda i baš raditi analizu stanja na terenu. Kakva je saradnja sa gradom Pirotom i sa našim savjetom za javno zdravlje, koji je takođe uključen da, u sve ovo? Da, saradnja sa gradom Pirotom je fenomenalna, naravno i sa savjetom za zdravlje. I uopšte, htjela sam da naglasim tu dobru saradnju, to obavljanje ovih pregleda sa lokalnim samoupravom u Srbiji i sa menadžmentima domova zdravlja u Srbiji. Jednostavno, svuda smo naišli na izuzetno dobru saradnju, izuzetno dobar prijem. Naravno, ne samo od njih, već i od meštana, od stanovnika mesta u kojima smo bili.